Turistička organizacija opštine Kovačica u subotu 9. decembra održala je već tradicionalni božično-novogodišnji vašar. Naša ekipa posetila je ovaj događaj i evo šta smo tom prilikom zabeležili za vas. Izuzetno lepo je prošao vašar, doduše još uvijek je u toku. Izlagača je bilo jako puno, ja mislim da je bilo preko 80 samo tezgi, što pokazuje da je izuzetno uspešno. Evo, imali smo po prvi put dva velika šatora, uvijek jedan veliki, jedan manji, znači što pokazuje veliku zainteresovanost. Pre vašara i Deda Mraz je krstario, da tako kažemo, ulicama Kovačice. Da, jeste, to je bilo stvarno predivno. Dečice su bila, mališani su bili oduševljeni, naravno prvo i kočijama i slatkišima, i pokazuje se da se deca ipak još uvijek raduju Deda Mrazu. Tu je bio i prateći program ispred opštine. Da, jeste bio i prateći program ispred opštine, da malo eto čisto zabavi naše i prolaznike, ujedno tako i naše izlagače, vidi da su svi bili raspoloženi i veseli. Pogledajte šta je bilo izloženo na ovom božično-novogodišnjem vašaru i kakvi su utisci nekih od izlagača. Šta mislite, kad bi se ovo prodavalo u zapadnoj Evropi, kako bi prošlo, kakva bi cena bila, jel bi imalo mušterije? Bi, imalo bi, i ovde hoće ljudi da kupe, ali nije za prodaju, to je gratis. Počeli smo sa skoro da radimo sa CNC laserom za lasersko graviranje i sečenje, pa sad ljudi šta žele, uglavnom ovo su naši proizvodi neki u ponudi, imamo još, pa ko šta želi, firma se zove Kreative Wood In, na Facebooku i na Instagramu. Kako ide prodaja, kako ste zadovoljni vašarom? Pa za sad je dobro, valjda očekujemo još veću posjećenost, tako da bit će, nadam se, biti još bolje. Na ovom štandu, pre ovako da pozdravim sve gledavce koji gledaju, i na ovom štandu prodajemo razne, razne novogodišnje ukrase koji su napravljeni od ručnog rada i trudimo se da prodamo sve. Odred izvođača Janošik, pa svako nacrta šta želi na beđž, imaju i neki su napisani, može da se docrta. I imamo mašinu na koju stavimo delove od beđža, pritisne se i gotov je beđž. I kažite mi, kako vam ide prodaja, jeste zadovoljni? Jesmo, već smo dosta zaradili, a nije još, ima još dosta vremena. Imam puno ideja za početak. Imam radove koje radim za Božić i za Novu godinu i radove koje radim tokom cele godine. Nakit i torbe od kože radim tokom cele godine, a ovo je samo ovako, što bi se reklo, sezonski, znači pred praznike. Iako se našim gledaocima svide vaši proizvodi, gde mogu da vas nađu? Najviše na manifestacijama koje se organizuju, kao što je ovo u Kovačici i recimo u Bačkom Petrovcu, Novom Sadu, Somboru. To su mesta koja posećujem. Stigla je magija, 4 godine sam imala pauzu i sad sam opet počela da radim i bila mi je čast što opet mogu da uzem učešće na novogodišnjem vašaru. Ovo božićno selo, to je reciklira materijale, znači to su sve kartoni i ono što je nepotrebno ljudima, meni je sve potrebno, i tako idem po prodavnicama i tražim kartone i sve to. I došla sam na ideju da napravim neka božićna sela, sneg, znači sve što je potrebno da magija počne. Predstavljamo sve ručno pravljeno. Domaći kolači, moje drugarice su pravile, i one kao samostalne. Ja kao samostalni umetnik, evo i knjige sam svoje stavila na štand, pošto knjige sad slabo idu. Pravila sam ovo od šišarki, sapune, liker od aronije koji možete da probate. I najviše se radujemo na novogodišnjem vašaru, kobasicama, i fenomenalne su, i evo, čaj da se ugrejemo, tako da smo veoma zahvalne za organizaciju i za sve. Ovaj događaj svojim nastupom upriličili su i horovi škole Mlada pokolenja iz Kovačice.